Ja pustio od koronu, jebote, lec. Ej, jebik. Krećemo, ljudi moji, ajte. Ima šta kaže Igor Dimin? Da ovaj klip ne želim da izazove neku dodatnu... Naravno. I onako je situacija, alarm. Ajmo, ljudi, 4200 lajkova, nemojte se bati. Mantna, postala i ovo je otišlo sve predaleko. Dobro. Ovaj moj klip ne služi tome da poboljša ovu situaciju. Ja sam potpuno neutralan što se tiče ovoga. Respekt. Ja sam ovde služim da prenesem informacije. On sluši, on je ona sluškinja u hotelu u Turskoj. Koji dolazi iz raznih live streamova. Dobro. Od raznih youtubera. Dobro. Znači njih prozivam jednu stranu. Dobro. Potpuno sam neutralan. Respekt. Gdje postaje neki problem. Ajme ljudi, 4300 lajkova. Slama ga ovaj Igor, brate. Dobro, Igore. Ljubite, brate. Mogu sobno da mi se javio Instagram. Okej ljudi, ajde vidimo šta kaže Mihajlo. Ja 22. augusta 2020. godine. 22. augusta 2000, ko je rekao 20. godine? To je bilo prošle godine, čovječe. 2. augusta 2020. godine. Dobro. On radi live stream na Instagramu. Ja ga pratim, pratio tad. Koga? Rekao mi malo da se povučem s Omegleja, zašto sam tad bio, što bi se reklo, gori od svega. Zato što nisam bio u fazonu da radim omegle, nisam znao image da namestim, ono slika za strajk, on je najverovatno na to mislio. To je istina bila tako. Dobro. Ja mu napišem jednu pozitivnu, najkvalitetniju biografiju rečenice, što mogu da mu objasnim, najkvalitetnije, pozitivno. I on krene, čita poruku, bila je dugačka poruka, jedno 5 minuta je čitao. Dobro. Na Instagram. Ja odmah krenem u sredjetu. Gira rampu, razumem. Ljudi, da vi kapirate ovo donaciju? Ćira Rambo, nisam skapirao donaciju. Ćira Rambo donira 5 evra, piše i po čmaratorima. Dovnima i ljudima koji zlopotrebljavaju bolesnu decu. Ćira Rambo, ljudi, jeste vi skapirali ovo donaciju? Lajkite, braću, streama. Sad smo stali na 4200 lajka. Ovo je stvarno sramota, ljudi moji. Ovo je stvarno, ljudi, sramota. Ajmo 4300. Kaže, ja kapiram. Pa taj pijan, donacija se čuje duplo, znam, brate. Ljudi, šta je teo kada kaže donator? Ko piša? Ne razumem. Kao, ne razume priziva donacija. Nije majke mi, ne razumem šta je teo. Jel nešto rekao za mene loše, ne kontam? Kaže, pišaj po čmaratorima. Govnima i ljudima koji zloupotrebljavaju bolesnu decu. Pišaj, kaže. Ko piša, ja ili ti? Slama, šaj ljudi, idemo da radimo reakciju. Hvala Džiksa. Da prokomentarišem, rekao, bio mi otac tu sve, gledali smo live. Dobro. Šta je bilo? On kaže, stani djece bolanti, to je na vašem bosanskom jeziku. Šta ćeš ti na mom live streamu, na Instagramu, pomešao? Ja kad sam ga video s očima, čovjek potpuno out, kao li da je pijan i ne znam šta je bilo. Drogira. Stani djece bolanti, šta ćeš ti na mom live streamu, pička ti materi na konju i jebem ti mater. A nije 100%, brate, to rekao. No, hej, mislim, nije da sad stajem na Nunijevu stranu, ali mislim da je to bio ili fake live, ili je neko fakeovo chat, ili nešto se desilo. Mislim, realno, ljudi, ako ćemo iskreno, brate, koliko mu je Nuni pomogao, mislim da mu Nuni ne bi nikad rekao jebem ti mater. Mislim, realno, ljudi moji. Pričali smo ja, ne znam da znate, to nije bilo nikad, nigde, nisam, nije ni Nuni, ni ja pričao. Nuni i ja smo pričali sa Mihajlom prošle godine, u avgustu. Zato što je Mihajlo tad bio ono malo zajeban, ovo ono, mislim, ono kad je plako i svašta to radio i onda smo Nuni i ja pričali sa njim na Instagramu, i Nuni nikad ne bi njemu rekao nešto ovako loše, bar ja mislim, a što se Mihajlo peca na sve to, ljudi, to je ko za onog hakera, brate. Ne laže ljudi, evo slušajte što ću da vam kažem za Mihajla, nemojte da ga hejtujete, zato što dečko stvarno može nešto nauditi sebi, nemojte, molim vas, ljudi moji. Zato što dečko, sada ne pričam, znači idem kod njega 31. augusta pa ćemo vidjeti, pričat ću ja sa Zokem. Hajde čujemo, ljudi moji. Uglavnom,
njemu neko da se javi na mail, evo, na primjer, da mu se javi Netskoni na mail i napiše, Mihajlo, klikni na ovaj link, dobit ćeš 1000 evra. On će kliknuti, brate. Znači, mnogo je naivan, on sve veruje, brate. Neko da mu se javi i kaže, ja sam baka prasa, on će, jebem ti mater, on će reći, dobro, baka prasa, jebiš mi mater. Razumete, sve veruje. Jeste se iskapirali malo? Čekaj, ko ti to rekao? A Nuni. Nuni. Demo je rekao, brate. What the fuck? Okej. Okay. Idemo dalje, nastavljam priču. Ajme ljudi, 4000 lajko! Ja rekao, Nuni, šta ti bi? Kaže, ti si dete koje ima neki problem. Ja sam rekao, o kom ti problemu pričaš? On kaže, ti si, kako se zove, smoren i smaraš lik, smarač. Kako mi nazva? Da sam smarač. Rekao, ako sam smarač, brate, slobodno me blokiraj, ja ću da nađem s nekim drugim da komuniciram, vidim da ti moja podrška ne znači ništa. A nije ljudi, ako je ovo istina, evo, ako je ovo istina, ljudi moji. Ja, imali smo grupu na Instagramu, Nuni, Mihajlo i ja. Imali smo grupu na Instagramu. No hate za Mihajla, dobar lik, sve super, ne želimo da ga sabotiramo, nemojte ga hejtujte, dajte mu podršku na Instagramu. Zašto, dečko, stvarno, nemojte ljudi da hejtujete nekog dečka koji jebi ga. Nije baš, ima on probleme, pije neke zjebancije, svašta, ljudi, nije sad sprdnja, znači ne smijem sve otkrivati. Mislim, ne je to otkrivanje, nego možete primijetiti. Ima probleme sa nekim stvarima i onda, on njemu dođe tako jedan dan, don prsne. I mi smo imali grupu na Instagramu, Nuni, Mihajlo i ja. On je nas svaki čas cimo, zove. Ej, braćo, aj PUBG, ej, braćo, ovo, ono. Dečko želi pažnju, traži pažnju, ono, hoće da igra. A brate, ja idem za grad, snimam klip, Nuni snima live. On stalno nas, ono, ajde. Ali dobar je, ljudi moji. Nemojte ga hejtat, zato što... Ne znam kako to da vam kažem, ljudi moji. Neko će reći, Simi, nisi u pravu, on je debil, ono. Ne znam kako to da vam objasnim, jebom, ono. On ugasi live na Instagramu posle svega toga i... A čekaj, kako ne niđe klipa Mihajlo nekog zato? Nemoguće da niko nije klipao. Nije klipao zato što je brisao live. Brisan je. Na Instagramu. Sa Instagrama live, nije to sve. Na Instagramu, nije to bio na YouTube live da priča na kanalu. Nego na Instagram, brate. I ja, brate, se začudim, rekao, ja padam u depre, rekao, šta je njemu, šta mu to bi, brate? Da čovjek tako detetu kaže od 15 godina. Što su on to toliko lepi, brate, na to? Ljudi, hoću da vam kažem, Don ne može da shvati neke stvari. Nemojte, on nije, ne znam kako to da vam objasnim, jebo mamu, Ja sam mu, evo, ljudi, pogledajte šta sam mu ja danas napisao, evo, sad ćete vidjeti na Instagramu šta sam mu ja danas napisao. Danas me zvao Mihajlo na Instagramu i kaže... Ja rekao, Miki, nemoj više da kukaš youtuberima, to sam, evo ljudi, sad ću da vam kažem šta sam napisao Mihajlo. Miki, nemoj više da kukaš youtuberima, znači budi zahvalan sa onim što imaš, pričao sam ti već, on kaže u redu. Ja rekao, više zarađuješ od moje keve i još kukaš, to je sramota. A realno ljudi moji, moja keva uzme za mjesec dana 300 evra, on uzme, brate, za dva mjeseca 2000 evra. Samo ljudi, ne sme da kuka više, umro mu deda. Pa umro i meni, deda i baba i svi mi umrli, brate. Baba, deda, nemam babu ni dedu, pa nikad nisam kukao, čovječe. Znaš, on mnogo... Okej, dete, razumem, dete, nije to... Dete, opet, razumem, nemojte ga hejtovati. Dete, znaš, ono, teško je podneo to za dedu. Ali opet, ljudi, treba podrške, Mihajlo, jebi ga. Jeste malo, ispada nezahvalan i to, ali on to radi nesvesno. On to radi nesvesno, ljudi moji. Verujte mi, znači kako sam ja provalio, pričat ću, vidjet ću ljudi, 31. idem u Pirot, verovatno kod njega, vidjet ću sa njegovim čaletom, znači jednostavno on to nesvjesno radi, ja bar tako mislim. Da nije za YouTube, nije, realno. Ne može on prihvatiti hate, on će za pola godine opet plakati i cmizriti, jebi ga, to je loše, morat ću ja pričat sa Zokijem. Tad sam mi... Rekao, šta sam ja to loše njemu uradio da on meni tako govori da sam takav i ovakav, šta sam ja tu loše, jesam nešto pogrešio što sam napisao jednu rečenicu i srce sam nastavio i sve. Mislim, milion puta sam pričao, 4000 ljudi. Od 4000 ljudi svako od vas ima neki problem. Od 4000 ljudi, 200 njih nema, krpi kraj s krajem, razumete? I niko ne kuka, svi se bore, rade. U meni mi je jednostavno na Instagramu, a moj tata ne može da nađe posao, završio dva fakulteta. Druže, može naći, doće da nađe posao, doće, radit će, maline, kopat će, braće maline, iće na građevinu, može, brate.
Razumete šta hoće ljudi da kaže? Kaže, ja nemam problem. A dobro, čoda, brate, kad si mali, onda nemaš problema, ali kad porasteš, vidjet ćeš svaki dan neki problemi, jebate. Tako da ljudi, samo treba prestati da kuka, to sam mu ja napisao, dajte mu podršku, kad bude upalio live stream, dajte mu podršku, zato što stvarno dete je ono, jebi ga. Ima probleme neke i pije neke stvari za nešto, razume? Šta hoću da vam kažem, samo nemojte da idete na to da ga hejtujete. Jer on sutra može čovjek da su... Razumijete? Nemojte ljudi samo to da mu radite, molim vas. Molim vas. Samo mu, iako nije u pravu, dajte mu podršku. Iako nije u pravu, to je moje mišljenje, jebi ga, možda se neko neće složiti, mislim većina se neće složiti. Iako nije u pravu, dajte mu podršku, ali ipak mislim da bi trebalo da prestane da snima. Mislim da bi trebalo da prestane da snima, iako osjeti on pare, osjeti i njegov ćale pare, realno. Acim param jok. Osjetio i njegov ćale pare od YouTube-a i on je osjetio pare, lake. Realno, ljudi, stream posao je laka para, brate. Sediš, brate, na stolici, piješ pivo, piješ sokić, igraš igricu, ljudi ti doniraju. To je lagan posao, brate. Kaže, sedim 5 sati, nije mi dobro, ma šta ti nije dobro, idi seri, bre, majmune. Razumete, ljudi, to je lak posao, osjetili su pare. Da nema para, mi svi bi prestali da snijemo, realno. To je realnost. Mi je to nešto rekao, jer sam bio valjda smoren, najverovatno. Ajde, prekini. Če, prestani, molim. Ajde, prekini, mi se samo raspojeno še listu pričao, bre. Jako, Zoki, ne idem, ljudi moji. Ja ne idem kod Mihajla, baga mi. Zoki će me ubiti, brate. On je to nešto rekao, jer sam bio valjda smoren, najverovatno. Ajde, prekini. Če, prestani, molim. Ajde, prekini, mi se samo raspojeno še listu pričao, bre. Wow. Ljudi, ja se bojim Zokija, boga mi. Ljudi, aj 5000 lajkova, možemo 5000 lajkova, kako uradimo ovo 5000 lajkova, aj dajte podršku, bratu. 5000 lajka. Au, Zoki, ubica, opasan, brate. On je to nešto rekao, jer sam bio valjda smoren, najverovatno. Ajde, prekini. Če, prestani, molim. Ajde, prekini, mi se samo raspojeno će listu pričao, bre. Gresto, boga. Gasi, bre. Evo, to... Gasi, bre. Ljudi, ja stvarno moram da imim njih. Ajde, prestanuj, samo... O, ljudi, ja ne idem kod Mihajla. Prebit će me Zoki. Ubit će me na mestu. Gresto! Oda! Gasi, bre. Evo to... Gasi, bre! Ljudi, ja stvarno moram da imim njih. Ajde, prestanuj, samo to pričaš. Zoki, upravo, brat, iskreno. Ljudi, dosta njih kao, a, Zoki je nadrdan čovjek. Pa svači i ćale ovako reaguje nekad, brat. Ja mislim da je Zoki ovde upravo, brati. Iskreno. Zoki baca reket, Mihajlo. Če, prestani, molim. Ajde, prekini, mi se samo raspravljamo. Hvala Tom za na 10 kuna. Isto pričao, bre. Presto. Odmah. Gasi, bre. Evo to... Gasi, bre. Ljudi, ja stvarno moram da imim njih. Ajde, bre, stvarno, samo to pričaš, je. Ja ne idem kod Mikija. Nemaš druga posla, evo. Ugasi. Moram ljudi da idem, stvarno imam problem. Ne mogu što vatim. Nemaš što da radiš, nego cereš svako večer. Realno, malo je upravo Zokara. Mislim da je Zokara upravo malo. Ljudi, ajmo 5000 lajkova, moguće da ne možemo još 5000 lajkova. Mislim da je Zoki ovde upravo. Mihajlo, brate, ako gledaš stream, malo si pretero, brate, shvati to, razumi, svi ti dajemo podršku, samo postani da budeš zahvalan ljudima i nemoj da kukaš, to smo ljudi pričali pre 2-3 nedelje. Ne treba Zoki da kuka više i to je to. To jest ne Zoki, Zoki će me ubiti, to se zna. Nego bih kajalo, ne trebaš kukati, ljubi te, brat, dobiješ donacije, dobiješ podršku, nek te proziva ko će, boli te, bre, kurac, bre. Da nema Nunija, ne bi bilo tebe, da nema Nunija, ne bi zarađivo tako lake pare. Razumete šta hoću da vam kažem? Nije zahvalan, treba da počne da bude zahvalan, brate. Hvala na donacije Tomića, Tomaza. Zokara ubica opasna, ljud moj. Besprdje. Besprdje, to je ubica opasna, brate. Ja ne idem u Pirot. Miki, brate! Sorry. A za param, jok! Ljudi, udarite subscribe na kanal, udarite like, znači fali mi još 150 lajka do 5k. Treba da čujemo još pred kraja, ostalo još malo, da vidimo. Moram da idem. Ajde. Ajde, kaži. Prijetno ljudi, pa se čujemo, nisam mogao ovako... Ništa, ništa, hvala ti. Ja mogu pričeš jednu istu stvar, evo te mogu. Au, slomio ga iskreno. Zokara ga slomio, brati. Slomio ga sa Bogom, pa nemaš Boga psa odba. Mislim, Bog će njega kazniti za to, ako hoće. Ali,
Slomio ga je sad stvarno. Svako veče. Moram da idem. Ajde. Prijetno ljudi, pa se čujemo, nisam mogao ovako. Ništa, ništa, hvala te. Ja mogu pojedeš jednu istu stvar, evo te mogu. Uff. Možeš nešto šta drugo da radiš. Zoki će me ubiti. Ništa mi da... Marko Velex, 2 evra, brate, možeš preko kripto i možeš preko CSGO skinova. To ti isto lagano. Ćemo mi dalje ispričati, a šta si ti meni ispričao juče. Ko je ovaj? Ajde ljudi, čujemo se. Ćao. Ajde, čuvaj se. Ćao. Njegov otac je najviše bio nervozan zbog toga kada su došli u Beograd. Ljudi, izvinite što se donacija čuje 20 puta, hvala brate puno na 2 evra, kogo daje brate, evo ga, Meške, hvala na 2 evra, kaže čuda peder, Sava, hvala na subscribe, Marko Milenković, ljudi, jel to sa reakcijama, jel ima još nešto da se reaguje, da radimo ili to je to? Ljudi, hvala vam puno na podršci, nemamo 5000 lajkova, nema veze ljudi moji, nema veze i bit će 5000 lajkova kad bude. Također ljudi moji, kad se subscribe-ete, uključite obavezno ono zvonce. Uđu u video 40, premotajem na 26 minuta. Koton je klip. Ajde ljudi, vidimo šta još ima. Mihajlo Madić otkriva zlaznost svog ponašanja. Pfizerova vakcina. Vrti se mnogo svijet oko Mihajla i evo te lejca. Pogledaj do kraja ovako. Svi mi zaprati. Ljudi, lajkite stream! 4000 gledalca, 4900 lajkova. Hvala. Pop! Ljudi, to je to. Znači, nećemo više da reagujemo. Što se mene tiče, evo sad ću još nešto reći za Mihajla i bežimo dalje. Pogledaj do kraja kod Tonija klip. Toni. A gledao sam ljudi moji, Mihajlo Madić. Šta do kraja? To se ne zna, brate. Poruka od Trmeksa, kad Đura upravo si kreirao malo još 15 grama do kraja ove godine. Ja samo kažem da se mali plaši Munija, da se mali plaši tog Bembe, da se mali plaši tog Loega i da zbog toga on ne zna šta da radi. Znači jednostavno ne sme da uđe na Omegle, želi da igra Omegle. Counter Strike kako hoće igrati. Samo mu objasnite da su tu sve što su mu pisali lažni profili. Koji kurac? Ljuka mi je jedan najbolji profil. Dajem vam dijete, idete me ja na Omegle sad 15 sati, sjed da vidim ko će stare. Dajem vam dijete. Ne znam ljudi, šta da reagujemo? Svi mi objašnjaju zašto ne gotije guha. Marko Vrbanski, hvala na subscribe-u, hvala puno ljudi na svemu. E ljudi što... Hvala ljudi na 5000 lajkova! Nešto pišete kad ja... Zato što druža vjeruješ u glupnosti! Ti nisi glupnosti! Eto ja ne vjerujem, ja ti prenosim šta se dešava, šta dete kaže. Eto ja ne vjerujem. A sad, šta ti znači da ti ja vjerujem ili ne vjerujem? Ljudi, aj iskreno, da li vi verujete da je Nuni njemu psovao mater? Realno. Aj ljudi, da pogledate malo realne situacije, pa dete od 2 godine ne bi poverovalo u to, brate. Realno. Pa nije da mi ne znači, nego ti to toliko tako priča dramatično. Pa ja sam nebitan u cijeloj priči, pa zato što je eto mali tako meni ispričao, ja tebi... Ne, realno. Pričate kako moj Nuni, kako njemu Nuni može da zabrani da uđe na Omegle. Pa eto viš da se boji da uđe na Omegle. A nije mu Nuni zabranio, Nuni mu je samo dao savjet. To smo pričali Nuni i ja preko Instagrama, prošle godine smo pričali Nuni i ja i Mihajlo na Instagramu. I Nuni i ja smo mu rekli, bolje je za njega da ne ide na Omi TV. Iako će tamo imati više gledalca, bolje je za njega da ne ide na Omi TV. Iako realno će imati 3 puta više gledalca na Omegle. Rekao je zabranio mi, rekao je nemoj da te vidim na Omegle više. To su njegove reči, tako mali kratko. O isto kod kad bi neka žena meni rekao. Ja mislim da mu nije zabranio, nego da mu je lepo rekao da nije to za njega. Tako da ode je realno malo boostaju. Mu boostaju ljudi bez veze.